Nešto sam razmišljala, pa me podsjetilo da vam ispričam o tome, o tome često razmišljam u stvari, kako mi kao narod, rođeni na Balkanu, sami sebe limitiramo u svemu. Da budemo uspešni, da imamo mnogo para, da bilo šta u životu da mi želimo, mi sami sebe limitiramo. Na to me podsjetilo i često razmišljam o tome, da li verujete, kada sam prošle godine išla u Srbiju, otišla sam u Direkciju za urbanizam gde sam radila godinama i pitali su me kako posao, kako novac, koliko se zarađuje ovde i tako dalje. I ja sam rekla da se zarađuje dobro, ali da uvek može bolje, jel? Međutim, jedna inženjerka koja tamo radi me je ispravila da se ne kaže da može bolje da dobro zarađujem, nego se kaže zarađujem dovoljno. Znate koliko je to pogrešno? To je stvarno toliko pogrešno, jer na taj način mi limitiramo sami sebe. Ona je na taj način koliko god da zarađuje, znači zadovoljna sa sobom i na taj način je limitirala samu sebe. Međutim, mi to znamo da kažemo zbog našeg vaspitanja, jer mislimo kao, znate šta, ova je mnogo, rekli bi Englezi, greedy, u stvari mnogo želi, mnogo traži, nikad nije zadovoljan i to. Međutim, nije tačno. Mi prvo treba najpre da očekujemo najviše od sebe, pa onda od drugih, jer na taj način kada ti kažeš da ti je to dovoljno što imaš, na taj način ti limitiraš sebe da imaš više. E sada, svako treba da želi više. I to je normalna stvar da želi više bilo šta u životu. Da želi da putuje, da želi da ima više novaca, da želi da ima više dece, da bude da više sreće, srećni u životu. Međutim, mi smo kao narod vaspitani da budemo limitirani u smislu da budemo zadovoljni onim što imamo, što uopšte nije dobro. Ja sam to naučila kroz vreme i kroz život, i to je moje životno iskustvo, da nikada sebe ne treba da limitiramo onim što imamo, koliko smo, mislim, treba da budemo zahvalni. Ja sam uvek zahvalna za sve, to je nešto drugo. I mislim, ali mnogo više uvek očekujem i od sebe i od drugih, i to samo očekivanje dođe, jer na kraju krajeva sve naše misli su naša molitva i to se pretvori jednog dana u stvarnost. Tako da sam želela da vam ovim videom kažem da nikada ne treba da budete ti koji limitirate sami sebe vaspitanjem, životom, šta će drugi da vam kaže ili tako nešto. Uvek očekujte više i od sebe i od drugih i imaćete uvek više, verujte mi. Tako da to postepeno mi treba da menjamo kod sebe. Eto, to sam htela da vam kažem. Tako da prestanite da limitirate sebe.